Zanimljiva stvar vezano za mrt je da je izašao zajedno sa bendom Coil. Poslednji snimak benda Coil je izašao neku kompilaciju u Austriji i mi se nalazimo na toj kompilaciji sa njima. To je vrlo, mada, vrlo zanimljivo, imam kući taj dupli CD, ima gomila bendova, između ostalog, eto, Coil i Mrt su na istom izdanju. Pa kako je do toga došlo? Pa taj jedan lik iz Austrije koji je član, Blick Record Label se zove, on je fan Mrta i Coila i ne znam svih tih tako bendova, mm. I on je sve tako okupio njegove omiljene bendove, pitao može da objavi. Te snimke, ovi rekli može, i to je bukvalno, znači, poslednji snimak ovog iz Coila dok je on bio živ, je objavljen. Johna Valansa ili Petera Slizija. Aha. Znači, to je, to je jedna onako anegdota. I mi se tu nalazimo i znam da su svi ostali bendovi, znači, slušali to. Kao, eto ti. Fenomenalno. A, da. A koje godine to izašlo? To je izašlo... da li 2008. ili tako nešto, uglavnom, tako nešto, 2008. ili 2009. 2008. ići 2008. To je.